Dobar dan i dobrodošli u još jednu video kolumnu Vere. Veliki pozdrav šaljam širom sveta, dragi moji. Danas se opet družimo uz poeziju, tu smo u serijalu Moja poezija, da kako drugačije od jednog pesnika, samo se to i očekuje. Danas ovako sa posebnim zadovoljstvom predstavljam svoju knjigu, zbirku poezije u Beogradu. Znači moja zbirka poezije, nadam se da vidite u izdanju Stručne knjige. Sada ću, dragi moji, pročitati ko je bio glavni i odgovorni i zadužen za svetlost dana da ugleda ova moja zbirka poezije. Znači, izdavač je Stručna knjiga Beograd, za izdavača Živojin Vlahović, direktor i odgovorni urednik, kompjuterska obrada Jelena Vlatković, znači Stručna knjiga. Evo, dragi moji, možete pogledati. Znači, glavni i odgovorni ljudi koji su mi pomogli da ova moja zbirka poezije ugleda svetlost dana. Inače, sadržaj je jako raznovrstan. Jednom sam u kolumni rekla da poezija može i da se peva i to smo i dokazali. U zbirci poezije nalaze se upravo, pesma se zove zbirka poezije se zove po pesmi U Beogradu, ili ti Beograd, pesma o mom voljenom gradu, pesma koju je snimio Džej Ramadanovski i koja je postala jako veliki hit. Tu je zatim i pesma Reka života, pesma koja je zaista onako zvonila baš u narodu, nema muzičara koja nije pevao. Znači idemo dalje, tu je znači pesma Crno slovo u kalendaru ljubavi, crno slovo si bila ti i ona je snimljena kao što sam rekla. Zatim idemo pesma Ranjeni orao koju peva moj drugi prijatelj Cani Jagor Mirković, jedna balada koja je zaista ostavila traga i bila veliki hit. Tu je pesma koju sam radila i za gospođu Lepo Brenu, Prokleti zlatnici. Kao što sam rekla, zbirka je jako raznovrsna, osim pesma ove koje su snimljene. Znači sadržaj je jako zanimljiv i raznovrstan, tako da rekla sam da ćemo, da tu je pesma Da ne zaboravim ni Dunav ni Sava, koju je snimila gospođa Neda Ukraden, onako jedna meni zaista mnogo draga pesma, koja je bila veliki hit i kao što smo rekli, poezija može i da se peva. Ja sam rekla iz kolumne u kolumnu da ću čitati, promovisati ovako moju zbirku poezije i čitat ćemo uvek znači, po jednu pesmu, družit ćemo se uz moje pesme koje su snimljene i koje su u zbirci poezije. Evo sada ću pročitati neku od njih. Evo, ako sakri pismo, može. Ne mora ona da zna za reku naših nemira, za plamen koji gori između nas kao spas. Sakri moje pismo i sliku od nje i u mislima uvek voli me. Ne mora ona da zna za našu prugu, ko večnost dugu, kojom putujemo kada smo sami, ko ovi zimski dani. Sakri moje pismo i sliku od nje. Dragi moji, sakrite pismo i tajne poruke da ne bi izvukli deblji kraj. Kao što sam rekla, znači, družit ćemo se u kolumni uz moje pesme, uz poeziju i u svakoj kolumni znači, čitat ću po jednu pesmu ili dve, zavisi koliko nam bude vreme dozvolilo. Znači danas bila je ovo promocija, specijalna promocija moje zbirke poezije u Beogradu, tamo u nekom dalekom gradu imao mladoženja mladu, bacila ona veo u blato, sa sebe skinula zlato. Nisam ja slučajno danas u belom, dragi moji, samo mi fali mladoženja i veo. Volim vas i ljubi i pozdravljam Vera.